sad sam prvi put zapravo osjetila da imam apsolutnu snagu i da ta snaga dolazi od jedne suštinske ugroženosti i jednog očaja i da i jedne pravde koja se ovde budi. U tom smislu nekako uvek imaš dilemu kako će to da se komentariše, da li će neko da manipuliše. Mislim da je ovo prvi put se desilo da onako zaista čistog srca. Ja sam uvek negde u nekim onako senkama nešto se trudim da promenim svet, da bude lepši. Ali ovog puta se dogodilo da sam zaista morala da progovorim i ovako javno. I hoću. Zaista hoću, zato što je ovo jako ozbiljna stvar. Mislim, i ovo vreme sada u kome mi živimo je vreme kada ne možeš da ćutiš. Kad ne možeš ni da prepuštaš život nekim drugim ljudima koji govore i da kažeš aha, oni su pametniji, oni mogu, sačekaj, oni će to. Ja mislim da je sad i mojoj generaciji došlo vreme da nešto kažemo, da počistimo put nekim mladim ljudima, sve ono što smo zabrljali do sada, da im počistimo i da tako njima kažemo, ajte sada vi, koliko smo uspeli da počistimo, uspeli smo, ali da prospemo vodu iza njih i da im poželimo sreće.